kako neće ovaj moj auto da upali? Šta će ići po onaj punjač što sam uzao kod Kineza? Saš, vidi kako će raditi. Ko ste vi? Gdje sam ja ovo? Koja je ovo godina? Nana, vataje, tuk tuk. Mo šta što rekao? Jebim ja tvoju. Halo, kretin! Putuješ kod vrijeme! 50 je bilo ograničenje! 82 si vozio! Oduzmam ti vozač! Ja bi išao kuć. Na tuki kaka, pataka je! Halo, puno! Nikad više neću kupovat kod Kineza. Zbog vatve i kretina, policija mršavi! Nije mi ni 10 maraka, ti odas! Halo, pa! Jel vi mislite da je ovo šega?